什么的。Zahvaljujem se svima koji su glasali za mene i za moju koaliciju. Ja sve ovo gledam kao na jedan veliki put, na čijem su početku i kraju upravo samo i naš narod. Jedan deo puta smo već prešli, znači prošla je kampanja, prošli su objava rezultata. Mi smo izašli kao pobjednici po pitanju broja glasova i bit ćemo narodni poslanici. Još veći deo odgovornosti sada pada na nas i ja na sve ovo gledam kao na jednu veliku odgovornost. Znači, mi smo narodni poslanici, radimo za narod, mi ćemo glas naroda prenositi u parlament, nećemo postupiti kao pojedinci, nego kao jedan tim, kao kompletan narod, znači ja, moj kolega Rasim Demir, moja partija i cela naša zajednica. Moj najveći uspjeh će biti onda ukoliko uspem da pomognem u svim prioritetima koji su neophodni i koji su vrlo važni za moju zajednicu. Prvo za mene, a onda i za moju zajednicu, jer ja smatram da sam deo upravo tog naroda. I trudit ću se da dam sve najbolje od sebe, da budem što efikasnija i da sve ono što budemo radili, da svako od nas ima koristi.